Mi smo Zanatsko pivo i ovo je naša dogma. Za mene lično je počelo još 2008. godine kada sam išao u Atlantu u Sjedinjene Američke Države i tamo sam se prvi put susreo sa sad već mainstream pivarom Sierra Nevada sa njihovim Pale Ale-om i od tada jednostavno sve počelo. Još te godine sam probao na desetine kultnih američkih craft piva i to sam onda nastavio po povratku u Srbiju. Nažalost, morao sam da čekam otprilike do neke 2013. 14. kako je to počelo kod nas, prvo i sa nekim uvoznim pivima poput Brewdoga, što je za većinu ljudi kod nas, rekao bi, prvi susret sa kraftom. I vrlo brzo, eto, i Dogma se pojavila i jednostavno ljubav ka kraftu je rasla i hteo sam da podelim sa ostalima. Buk i ja mi smo domaći pili. Mi smo krenuli prvo od domaćih, pa onda. Mi smo malo kasnije, on ipak napredniji, tako da smo mi, šta znam, to negde 2015. 2016. tu negde. Pa dobro, mislim, moje prvo što je krenulo to je bilo od zaokreta, tad je krenulo. Tad sam probao prvi put i to baš drug mi je dao, sećam se, bilo je to, ajde da kažem, Salto to pivo. I taj Pale Ale, ja sam se oduševio i shvatio da pivo može stvarno da bude drugačije i da bude kvalitetno, da ga piješ sa užitkom i da ne moraš da preteraš u tome. To je bila cela poenta, ja mislim, krafta, ne znam za tebe. Ja sam, mislim, u pokojnom Mixer House-u. Neko mi uvalio neko pivo i bio sam, ovo je užasno, dajte mi pivo od 100 dinara, to je super. I onda sam posle, hvala Bogu, u još uvek živom Minersu nastavio to, tako da od tada kraft. Ideja, ajde da kažem ja, u suštini mi smo sva ta mesta obilazili, i festivale, i pivnice, pivare, sve to. I onda je bilo kao samo, ajde da probamo, da naučimo da koristimo fotoaparat i kao nešto, da uhvatimo delić te atmosfere i da uvedemo mi neke ljude kao što je neko nas u tu priču. Tako da otprilike išli smo ko muve bez glave, onako zablesavljeni sa aparatima i potkali i kao ajde podavimo, onda smo videli da se tu stvarno skuplja masa oko toga i pustili u etar, što bi se rekao. Mislim, krenulo je sa tim da hoćemo da reprezentujemo tu neku scenu koja raste i shvatili smo da ima kvalitetne priče i da svaka pivara ima svoju priču i mnogo zanimljivu, celu pozadinu iza toga. I onda kad shvatiš da to nekad mogu da budu i porodične firme ili da to budu, na primer, muž i žena napravili pivaru ili, ne znam, otac i sin i tako to, i onda stvarno bude zanimljivo. I hteli smo to sve da ispratimo, i mesta, i kućne pivare, i oni su ceo svoj svet imaju. I ne znam, i onda smo shvatili da stvarno možemo nešto da uradimo lepo za ovu zajednicu. Mislim, od ovoga, ne znam, nismo mislili ni dinar, ništa, ali smo uživali za sve pare, ono što smo dali. Upoznali smo svako ništa, da. Da, upoznali smo to i upoznali smo mnogo dobrih ljudi i kvalitetnih ljudi. To je nešto što je neprocenjivo. Aca je jedan od najkvalitetnijih ljudi koji smo upoznali. Da, a inače Aca u Novom Sadu sve to radi. On je reprezent za Novi Sad, da. Naša misija je taka da svaki ćošak i svaki delić gde ima da se prodaje zanatsko pivo, da bude tu na našem portalu i da kvalitetom zapravo izbijemo na vrh. Kako slikama, tako pivom i izborom isto, kvalitetnim izborom. I to je neka, ja mislim, naša misija i tako ljubav isto, može se reći. Ne znam da li bi se složili sa mnom. Slažemo se skroz. U suštini da širimo svest o tome, širimo pozitivnu energiju i to je neka, kosmička ljubav. Kosmička ljubav, da. Pa, čini mi se da, krajem prošlog veka i početkom ovog, dolazi do generalno nekom vraćanju u korenima zanatske proizvodnje, ne samo u pivu, nego od prehrambenih proizvoda pa
to namještaja i svega. Jednostavno, ljudi ipak prepoznaju da je kvalitet u tom pasioniranom radu malog čovjeka. Znači, da tu više dolazi do izražaja i kreativnost i kvalitet, pa čak u nekim slučajima i funkcionalnost. I jednostavno, to se desilo i u pivskom svijetu. Mislim, mi kasnimo dosta. Začeće ovog u Americi još početkom 80. godina prošlog veka. Ali moram priznati, mislim da mogu reći slobodno u ime sve trojice, da smo ponosni na našu craft scenu. Koliko god da kasnimo, ali sustigli smo svetske trendove, počeš od pravljenja veoma čudnih kombinacija piva, raznih stilova. Jednostavno, mislim da craft pivo u Srbiji ima svetlu budućnost i da možemo samo da se nadamo boljitku i razvitku scene koja će neminovno doći da li za 5, 10, 15 godina. Mislim, neki ljudi su pravili pivo sa krastavcem. Neki. Čuj mene ananasom. Da. Mislim da u moru štancovanja masovnog kao AliExpress i toga, ovo dođe kao dobra kontrateža, kad je nešto malo, ima ga samo onako, egzotično je, pa samo određen krug ljudi ga proba, tako da u tome je ta čar. Donekle je ekskluziva, što bi se rekao. Ekskluziva, da. Evo, ja ću to odgovorim pitanjem, šta je bitnije, kvalitet ili kvantitet. Znači, to je, sve vreme pričamo o tome, o kvalitetu. Evo, i dosta ljudi hoće da pije kvalitetno. Nikad nisu, kako kažem, u priči da kažu, znaš šta, hoću što više, kakvo god da je. Niko to ne želi, svi hoće kvalitetno i oni misle da su i kvalitetni ljudi, što i treba svako da razmišlja za sebe da je kvalitetan i samim tim da pije ono kakav je on čovjek. Mislim, nadam se da se slažete sa mnom. U principu mogu da probaju ukuse koje vole u drugim sferama, eto taj krastavac koji Buki pomenuo, neko voli da jede krastavac. Zato možda proba u pivu, tako da recimo da je to jedna od dimenzija. Ili neko pravi pivo sa cveklom. Kao, ko bi rekao, neko ne voli cveklo, a probao pivo i kaže super. Ali ima visok pritisak. Da. Poređenje radi, to je ručati u menzi ili kod mame. Da. To je... Pa neki od nas već bave pomalo kuvanjem piva u kućnoj radinosti, da ne imenujemo pojedinačno. Da. Počeli smo, mislim, pozivamo na otvorenu saradnju sve pivare koji su voljni da radimo neku kolaboraciju, da kuvamo, pošto trenutno od naših obaveza i u zanatskom pivu i od naših ličnih obaveza ne znam koliko je realno da su u nekoj skoroj budućnosti otvori naša pivara. Ali smo spremni za kolaboraciju sa postojećim pivarama. Evo, imali smo kolaboraciju sa Revolution Breweryjem, radili smo White Stout. Da se napomene prvi White Stout u Srbiji. Sa primesama nane i čilija i kafe. Mislim da White Stout ide kafa. Sa osnovama kafe i primesama ostalo. Da. Naravno, mislim, nismo samo nas trojice u ekipi, ima još ljudi koji su u ekipi i dosta njih kuva isto. I tako, neki kuvaju, neki više probaju, ali uglavnom mi volimo to i zato smo i došli u ovaj svet. Hoćemo i mi da kuvamo, hoćemo da kažemo, mi smo napravili ovo pivo. I to, tako da sa ponosom možemo da kažemo da smo napravili makar jedno pivo sa pivarom i jedno pivo u kućnoj varijanti. To je filozofsko, ali kao naša dogma i nešto u što ne sumnjamo je to kao širenje, deljenje i pozitivna energija. Tako da, u moru sad nekih negativnih boom vesti, mi malo mislimo da treba malo da bude sve malo hipi, cveće i to. Tako da mi to širimo, delimo, zezamo se, uz to upoznajemo i mislim da je to, ne znam da će se oni složiti možda. Slažemo se, naravno. Možda je za njih dogma Hoptopod i to je to. Pa mislim, moje dogma je neko sloboda i sloboda razmišljanja i da šta god se trudiš da nema neko sputavanje sem samog sebe. Znači da dođeš i kad se trudiš i kad radiš nešto da uvek budeš taj slobodan kako u mislima, tako i radom fizički i to.
Tako da to je neka moja dogma i prosvetljenje i naravno da uvek tu bude zanatsko pivo pored. Pa, slažem se s njima, mislim, generalno moja dogma kroz sve život je do sad bila čime god da se bavim, da dam sve od sebe. Bilo to pekar, pivar ili bilo šta, jednostavno šta god da radiš, radi kako treba. Jer generalno to pruža neku satisfakciju. Verujem da smo svi bili u nekoj situaciji gde smo radili nešto više iz moranja i nismo bili zadovoljni svojim rezultatom time zato što nismo ni dali sve od sebe. Tek kada daš sve od sebe, kakav god da je rezultat, ipak ima neka satisfakcija. A uglavnom, davanje sve od sebe i daje dobar rezultat. Ne baš 100% slučajeva, ali... Pa bilo je toliko davno nekako je ono, mislimo da je dogma deo svakodnevnice, pa ne znam, mislim ja da sam prvi put čuo na jednom od prvih festivala, ako ne baš i na prvom festivalu zanatsko pivo u Novom Sadu u Fabrici, gde sam baš pričao sa, čini se da je bio i Faške za štandom i bivši master brewer. Tako tu otegla se neka priča pivarska koja bi smorila prosječne ljude. I tako jednostavno. Završilo se sa dosta dogminih piva u meni. Tako, od tada je naša ljubav. I ta ljubav i dalje traje. Pa mislim, ja sam saznao za dogmu, naravno, preko drugara koji je pio zanatsko pivo i tada nisam znao uopšte za pivaru i rekao, ajde, nova pivara, novo iskustvo, probao, tada mislim da je bio Hoptopod ili što bi neki rekli Hoktopod u početku ili Optopus, to, pa je bilo nagađanje ko je, šta je, ali srećom piše, pa sam onda od toga krenuo i drago mi je bilo da prvi IPA mi je baš to bio, tako da meni je baš drago da je to ta priča. Isto, Miners Pub, taj drugar koji nažalost nije s nama. Mislim, s nama je, živ je, ali nije fizički prisutan. Tako da, da, on nas je uveo u to i gospodin Faške je radio, ja mislim, tad još u Minersu. Eto, tako smo mi saznali. Pa ako računamo i kolaboracije koje je Dogma radila sa drugim pivarama, da, ukrasam njemu odgovor, slažemo se, rekli bi... Divlji ananas ili Wild Pineapple, da. Goze Sour, da. Mislim, dobro, ja bih rekao od kolaboracije, rekao bi sa Garden Brewerima, ona ne IPA, a od ovih domaćih mislim da je Hoptopod ubedljivo. Da, slažemo se Hoptopod. Pošto to niko nije rekao u moj dog. Čudno. Hoktopus. All the way.